Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu na kanalu. Danas ćemo snimati Minecraft, ali ovaj puta radimo Deathrun u Minecraftu. Sjećate se svi da smo to nekad radili u Fortniteu i to vam se jako svidjelo. Ovaj puta ćemo to raditi u Minecraftu sa mojim posebnim gostom, a to je XPeco. Tako da ljudi, imate njegov link kanala dole u opisu, to jest njegov video. On također snima video, ako želite vidjeti njegovu perspektivu, brzo svi dole u link pinan u komentarima. Svi koji ga zapratite, to jest ostavite subscribe, ostavit ću vam srce, napišite dolu komentar da ste ga zapratili. A vi ako želite još videa sa XPecom, sve što trebate napraviti, zgrmi 2000 lajkova na ovaj video. Što znači da se vi, čak i ti koji gledaš, lupi taj like, lupite taj subscribe, nemojte me zaboraviti followat na Instagramu. A da ja više ne duljim, kajamo brzo u taj video, pa da vidimo šta nas to čeka. Alo, međede! O, alo, dede! Šta hoćeš? Šta hoćeš? Ima te pojedem sada, znači sad si slušaj, gotovo, znači, gledam te u oči kroz te, mislim, ne vidim ti oči, ali razumiješ? Neću slušat u oči. Imaš nemoj. Lijepe oči, ali si... Ne da te slušam, pust me, gledat ću ovaj ćošak cijeli dan, pust me na miru. Evo, gledam te kroz šipražje. Yes, međede, slušaj da ti skažem. Igramo u 1000 dolara, jesme razumio? Ko pobjedi, to jest ko bude imao više smrti po Deathrunu, ta izgubio. To znači ti, jer ti si, no, ja sam profesionalac. Ja prvu rundu sam runner, ti si onaj koji mi vuče zamke. Jesi ti spreman da mu povučeš zamku? Start ili odmah? Pušti i odmah. Ajmo startat game, kaj je startaj? You need at least two players. Evo ga. To... Evo nas! Slušaj, znači ti mene moraš pušćat odavde i pusti me da pobjedim, jesi me čuo? Ja tebe! Pa de, pusti me van! Alo! Alo! Prepću te ki vola, pusti me van! Nemre nigdje, nemre nigdje! E, kak sam te udario, moj mune, jedan, evo ti još! De, pusti me! De, otvori mi vrata ova! Spreman! A sad? Da! Uda bug ti da bo, ide odmah ide tam! Koje se meće raspalo! Aaaa, neš proć, neš proć. E, sad. Ajde malagaz, ajde malagaz, ajde malagaz, ajde malagaz. Ajde. Neee, koliko mi je valo! Izgori čovjek, znači. Smeće je jedno. Gotov, gotov. Sad mi ne moš ništa, sad mi ne moš. Aha, Popušenković! Di si pošao, mene si mislio riješ, a? Alo, rekao. Jel bi ti na checkpoint, jel bi ti na checkpoint? E, ubi. A bi iskreno. Aj sad. Aj provođi, možeš ti to, možeš ti to. Ne, aj joj, stari bože, šta je ovo? Patnje, pa jel moguće ovo? Deleted, znači čovjek je deleted. Ne, zašto? A zašto si tako smeće? Aj sad ti meni reći, zašto si tako smeće? Znači ti si deleted. Moj mu nema, E, a vidit ćeš, bit ću ja taj. Šta ćeš ti? Ma šta ćeš ti? Bit ću i ja taj. Dobro, naravno da sto. Evo, vam ćete pustiti. Ne! Jel moguće stari mo... Ne! Dobre. Ajde sad, ajde hoće. Znači nemoj zove policije, zove hitnu. Znači stari moj zove hitnu. Ja nisam krenuo s početka, a daj, a nemoj bit smeće. Ajde, aj pustit ćete ovu, aj pustit ćete. Obećaj. Stvarno ćete, da obećaj, aj pustit ćete. Umajka te ne voli. Obećuje ljudi, se vi hejt u komentarima. Se vi pišite Peco, smećar, smrdljivi. Evo vam, a ne, ali nemoj! Evo, pustit ćete, evo, aj prođi. Moraš doći do checkpointa, aj doći do checkpointa. A da, ali ovo zatvori gromovi, munje i gromovi. Tu ne moraš ovo proći. Znači, sad trebaš zažmiriti i trčat. Samo zažmiri i trči. Ne! A ne moš ovo proć, ne ide! Evo viš šta sam te pustio. Aj pustit ćete opet vam do gromova, ajde. Znači easy. Aj pustit ćete opet vam do gromova, ajde. Izgorio je. Aha, smeće malo raspalo. Nikad ne reš seznut. Jači sam od tebe, e ne moraš me sad. Aj sad, ne moraš. Aj evo te gromovi muči. Aha, reši nuba! Šta si mislio mene? E sad sam ja na checkpointu. A majmuna jednog eto. Ne moj ne znam ko je nub. Marniš, idemo dalje, trošimo pare! Znači, vidi ga. A, bit ćeš i ti ovaj. Daj. Neee. A nemoj, ej. Ajde, evo ruke, dođu vam. Evo ruke, evo. A dođi tu, ajde dođi tu da mi daš ruke. Jel dođi tu?
Evo tu dođi mi dat ruke. Evo dao sam. Nije, ali moraš malo duže davat ruke. Ne, nis mi dao. Malo smrčano po prstima. Malo duže. Ej, a bud dobar. Gledan si čovječe, ne mogu te pustit. Ej, ti idem na jolo. Je spreman. Ajmo. 3, 4, sad nemoj. Ne! Ne! Moraš da žmirit, stari moj, moraš se žmirit. Aj ti za žmir. Evo ja žmirim, evo. Evo viš, žmirim. Ne! Znači, a ne možeš! A ne! Jel mi radimo ovoga u 1000 dolara? Ode. A majka te ne voli, pa sapanj te lopatom kad te vidim. Znači, znači vidit ćeš. A prekini mi se pričat! Riješi riđe ovku. E aj posto, ne možeš ovo proći, aj prođi. Nemoj. A što si smeće, a što si smeće raspalo? Što? U majka te ne voli. Znači digo čovjeka u zrak, e sad ćeš i... Ne! Bobe nemoj! Bobe Kinge, nemoj! Put... A majmuna jednog zvuk... Nemo, a da, evo, ajde ući tamo, skroz prije, kog se usudiš? Ako nisi, razumiješ, od tam. Stari moj! Znači, ne znam šta se dešava. No, uspio sam. Stani, gdje si? Ministrić. Ha! Glupane mali! Eto ti nasad. Alo, ne. Ne. Dem ruke. Evo ruke. Reši nuba. Oš se makent, makent li... Aj, prestani. O, Sašu. Ne! Ode. Eto ti na, glupan. Reši nuba, rekao ja nub. Bravo, bravo, bravo. A prizna da sam te riješio. Znači ovo je, sad si me uplašio totalno, morao sam pričaš na čovo dugme koje više nema. Gdje se, gdje vrat se tam nazad? Ja i ti. E idemo, na jolo. Ček da se zaletim, ovo još je, nije zeleno. Aj, ozbiljno, ak se usudiš, pogledaj tamo, ali još mali, aj, ja malo bolje. A ne možeš tak brzo, ne vidiš dobro, imaš nešto, evo ljudi pišite u komentarima, jel tak da ima nešto iza njega? Moraš veći zalet uzeti, stari moj. Evo veći zalet. Ne, nije dovoljan zalet. Zalet nije dovoljan zalet. Ne, moraš još reći. Ma moraš reći zalet uzet, rekao sam ti ja. Aha, glupa da reši! Pređi! Prođi! Pobjedi! E, sad si gotov. Slušaj, koliko ti dugo trebalo, koliko znači... Bol te briga. E, slušaj, sad ti ideš jednu drugčiju mapu. Ja sam sad smrtonoša, ti si sad taj smećar. Znači, jesi stisnuo tamo, jesi, e, idemo. Hej, drug moj, pa di si ti men? Jel ti prošao? Ne, znam, ja ću vam stojat, znači ja ću vam stojat ovo još teže nego ono. Isto je, isto. Ma nemoj men govorit video. Ajde, ja te pustio, ajde prijatelju probaj proć, ajde, ajde, moš ti to. Ja vjerujem u tebi, ja ću još odmać, vidi, odmać se ovdje. E gledaj tamo zid video, vidimo mahovine tamo. Uuu, mahovina. Opa, mahovina. Kako ćeš ti, kako ćeš ti. Opet. Joj, mahovina. Pa, opa, ide. Ajde. Ej, idi tamo, imaš naprijed ovoga. Aj, ali mogao si protrčat, stari moj, znaš kako si mogao protrčat? Opa. Maš, ne! Pa ti si umro, ej. Pa umro si, pa ajde! Hajde, prođi! Hajde da te vidim! Hajde sad da te vidim! Nemoj! Ne! Opa, što se desilo? Jesi umro? Kako si umro? Hajde, si umro! Ne mereš proć! Opa! Riješi gada malog, smrdljivog, pa di spošao. Kako si ti? Nećete sad se ruči, aj nećete, aj prođi, aj prođi. Ne, e tu, tu ne mereš, a tu ne mereš proći. A vidi checkpoint, da. Gde se odalje? E, der ruke. Ajde. Der ruke, živio ti meni. Aj, kako me clickbaito! Pa stari moj, moguće. E, sad zgotov. Etatna. Ajde, izgori, izgori. Nema veze, nek je tu checkpoint. Neš dalje, neš dalje, gade, neš. Znači, još je vruće. Vruće, da. Vruće. A, ne. E, ali znaš da tu kad skočiš na prvu, da ovo ne ide dole. Opa! Ti sloš, ti sloš! Izgori! Gori! Gori, moj djeca čupa! Ti smrad. Zovi vatrogasce, znači zovi vatrogasce koji si ti smećar. Ovo neš ti, ja ne moram ni povlačiti, to neš moći preskočit. Evo neću povuć. Opa. Eto ga. Ajde, ja ne znam koliko sam put umro, prošli put, ali ovaj put ja mislim da ti umrt više neg ja. Tako da, priprem iljadarku, znači, gle ovo. Oooj, pa što ja uopće povlačim kad ti to ne mereš provoć? Ajde sad, brzo, brzo, brzo Josipe, brzo, skoči!
Juj, pao je! Ljudi, pao je! Dumro je, kje šibica! Ajde sad. Opa! Gori! Gori! 2 hours later. Bože, je tu blizu. Checkpoint je tu blizu. Je blizu. Ajmo sti, ajmo li. Ne, ova prva ne pada 100%. Aj skoči na prvu i vidiš da ne pada. Ja ću aktivirati, neće past. E vidiš. I al ne pada prva ozbiljno. Ali druga pada, jel? Druga pada. Ne pus, mogu se pus da vam proći, evo. Ajde, evo puštam. Ja vidim tebe u očima, si dobar čovjek. Jesam. Pa de, malo. Deš ja put ruke. Evo. Ovo put je dva put, bravo. Konda si umro. Znači čovjek je dao dva put ruku. Osveta moja, dobro. Eto ga na, eto ga na. Ne može čovjek meda. Sad će sam upast, gledajte ovo ljudi moji. On će sam upast. Ja se rani. Aj sad. Opa, ajde, opa. Bravo, uva checkpoint. A to... E, dalje ne ide. Joj što volim. Joj što volim i joj što volim. Al volim, jel sam ti rekao da volim? Ti, volim, ja vidim ja da ti voliš. Ne, pa ne, pa ne, pa ne. Pa malo ti palo na glavu. Malo kontakt ti je palo na glavu. A vidi, checkpoint je odmah tu. A ne, sad će me... Dobro je. Nisi, ajte, mogu ja sisnut, čekaj, tu je. Kakav kancer. Nije umro, nije umro! Uči, vidi ovo! Ne, ma ne, ma ne, ovo je nemoguće ljudi, ovo je neki clickbait, ne moš vjerovat. O, ne! E, dosta, dosta, opa! Kak? Evo mi reč! Aj ti aktiviraj sam. O, stari, ko da te nešto opržilo? Jel te opržilo? Malo, kondak peče. Je. Da pa rekao bi ja da te opržilo. Daleko sam došao. Nek si došao. Daleko. Bolim! Znači... Kako ga je ljudi? Ovo je clickbait. Ovo je lažno torna. E, de ruke, bravo, svaka čast, brzi. Znači svaka čast. Jo, bravo. Ubaro je na smrdljiva. A dalje nećeš. Vidi vamo ti je checkpoint. Ajde. Stari moj, znači ovo odbacite, znači ko džubre na njivo. Ej, pa ti jes džubre, aj skoč. Nešto se desilo. Nešto se desilo. E, malo plivaj. De malo, runjaj. A daj, pa te makni se, ovo sam već prošao, nisi fair, ne možeš se vraćat na staro. Ne vraćam se. Ali ovdje je već problem. Ovdje je već kaj je problem. Ajde. Znači, stari, ajde aktiviraj vam. Ja plivo. Op. Ne. Stari moj brat! Stari moj brat! Zašto? Ne! Zašto? Nisam! Nisam! Ljušite! Koliko je ovaj poligon? Ej! A to je dobro! Dobro je. Ovo je super, pao ti snijeg! Bravo ja snijeg, ovaj led, bože... Ovdje ja šanse! Šanse! Šanse nema! Ej! A viš koliko je to veliko? Kušto je baš veliko i onda ti se zapališ i eto. Kakav je ovo, kakav je ovo džubrivo, znači stari moj ovo je džubrivo čovjeka. I ti si sad zapalio i kak sad van, aj. Paz, ako se tu pojavi zeleno jac tisant, bolje ti da prođeš. Ajde međede. Stari moj, ne možeš naći izlaz iz labirinta. Aj, gotovo, mogu aktivirat. Mogu. Ja mogu. Jel moš? Mogu. A! Znači, riješi malu zmiju, vidio, hitalo me. Nek te hitalo, dabog, ali ljudi, bravo, aj dođi do kraja, aj, moš proći preko tog, neće ti biti ništa. Gigi, smeće jedno, smeće tu, preko smećeta sa smećetom, eto. Ljudi, ja ne znam, ali vi možete pisati u komentarima ko je pobjedio. Ja mislim da je on više puta umro, tako da, ja ti šaljem PayPal račun, a pare na, razumiješ, calen vite. Ja mislim da sam imao teži poligon i... Nijemo teži ljudi, pišu tu komentarima, nemoj, pusti, čekaj, pusti me, nijemo teži ljudi. Ja sam ste uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite taj like, lupite taj subscribe, nemojte se zaboraviti subscribe-at kod PC na kanalu, a mi se vidimo u sljedećem videu. Do tada, lijep pozdrav!